Zdravo ljudi, danas je 1. decembar, možda se ovako bolje vidim. I danas počinje vlogmas. Ja ne znam da li će ovo da uspe, ali pokušavam. Sad ću da vam pokažem Nikolu. On čeka Laru. Ništa, snimam. I tu je Lara. Lara, hajde. Eto. Javljamo vam se kada uđemo. Dobar dan. Možda se sve. Dođe Lara i ti sa mnom. Dobar dan, ljudi. Ovde započinjemo vlogmas. Možda sam tiha, me mrzi da vičem. I ništa, samo sam htjela da vam to kažem. I da ću danas da snimam i tako to. I eto, sije sunce, napolje je hladno, ali je mnogo lepo. I tako, ništa specijalno. 1. decembar je. Ću vam se odavde izogledala, pošto unutra bila gužva u restoranu i buka. Uglavnom ništa, išli smo kao na porodični ručak, mama, tata, Maša i ja. I prejela sam se i sad verovatno idem kod tetke. Pozdrav za Luciju, koju ćete vidjeti u narednih par dana. I onda posle idemo na Flex, Anja i ja i možda još neko društvo. Eto, bye! Da, ono što sam zaboravila da vam kažem, ovo je bukvalno outfit, ništa nije moje. Čarape Anja Firicki, patike su moje. Treša, pa i da ne bude Anjina. Duks Nikolin, Anjina jakna i ja. Kao ja sam ja, moja ja. Ćao! Čekam lift. Ajde, smrzla sam se. Tam tada tam tam tam. Zamislite, idem do prvog sprata liftu. Bahaćenje. Mogli bi da neku fotku da napravim. Moji su već stigli do pešaka, meni se nije ni lift zatvorio. Eto, ajde zdravo. Opet sam u liftu, samo što sam se sad vraćam, to jest idem na žurku. I našminkala sam se. Inače, ovaj eyeliner sam izvukla sa nekom olovkom, to je nešto za obrve i nisam ni znala, mislila sam da je brown eyeliner i kao cool je ispalo, tako da to je to, idem da se nađem sa Anjom i bye. Na stanici sam, čekam Firicki i tako, nešto, hladno mi je. Napolju je minus 17 otprilike i ruke su mi se zaledile i samo čekam da mi se ugasi telefon i tako. Ništa, palim kameru kada dođe Anja. I to je to, bye. Da jes. A rekao sam da ću da se javim kada te nađem. I dala mi je tik tak, pokaži tik tak. A ti to pričaš? Prije sam bila uvijek pozorom, kad snimaš nešto mene kao, ma ja ću to da edite, kao baš me briga. A sad ti ovdje možda reći što hoćeš. Da, da. Ja ne editam, tako da tako kakvi si. Jel te mi jeste više smrti nego ne? I evo nas u KBT-u. Ovdje smo na žurci. Trenutno sam
u WC-u i tamo je žurka. Znala. A ja sam ovdje i tako. I šta, hladno mi je jako, jako, jako. Mi se grejemo na grejalicu. Mnogo je ladno, bukvalno. Sobstveni separe. Da. Anja Firicki, javi se. A ovdje je grejalic. Jutro posto. Hoćete da se javite? Tera, ono, buda, da mi vera, koji si kaktus, bre? Okej. E pa dobro, a? Ne volim da se snimam, ne volim da me snimaš, ajme to da radiš, ne javaš. Samo ispadaš kula osoba. Ispadam. Kako daš, ispala sam. Eto, ja sam ispala zla osoba. Odađe i nije loš ovaj eyeliner. Ajde, čao. Subscribe na Joski.